Sigurna sam da biste mogli da nabrojite mnogo različitih osobina po kojima se razlikujete u odnosu na svoje najbolje prijatelje, partnere ili druge bliske osobe. Često, verovatno, i kada dođete u neki sukob, pomislite kako to da se suprotnosti privlače. Zaista jeste tačan taj izreka, suprotnosti se privlače. Međutim, nauka pokazuje drugačije. Pokazuje da je ona druga poslovica, svaka ptica svome jatu leti, ipak tačnija. Da, naučnici su u brojnim istraživanjima pokazali da postoji jedan mnogo bitan faktor koji određuje da li ćemo sa nekim da ostvarimo neku dublju vezu, a to je blizina. Pomislite samo ko su vam često prijatelji. Oni sa kojima ste išli u odeljenje, sa kojima ste išli zajedno na fakultet, komšije, znači oni sa kojima ste češće u kontaktu. Međutim, drugi mnogo bitan faktor jeste sličnost. Blizina nije dovoljna, već je mnogo bitno i da se poklopimo po nekim bitnim osobinama ličnosti, na primjer onima koje su nama bitne. Tako da, nije tačna ona izreka suprotnosti se privlače. Privlače se samo različiti polovi magneta. Kod ljudi važi suprotno, svaka ptica svome jatu leti.